U terorističkom napadu u Moskvi poginulo je najmanje 60 ljudi, a Rusko ministarstvo zdravlja saopštilo je da je među 145 ranjenih i 7 dece. Odgovornost za napad preuzela je Islamska država, a ruska policija uhapsila je jednu osobu osumnjičenu za napad u kome, kako javljaju lokalni mediji, učestvovalo najmanje 5 naoružanih osoba. Vesti od ovoga jutra, tačnije od kasno sinoć, jeste da je 9 od ukupno 115 hospitalizovanih osoba u teškom zdravstvenom stanju. Kasno sinoć oglasili su se i članovi grupe Piknik, na čijem je koncertu izvršen teroristički napad u koncertnoj dvorani Krokus City Hall u Moskvi. Oni su saopštili da su njeni muzičari i menadžment van životne opasnosti, a ovog jutra iz Rusije nam se sa poslednjim informacijama javlja i profesor dr. Sergej Boljević, pulmolog, šef katedre na Sečenovskom univerzitetu u Moskvi. Doktore, dobro jutro. Hvala vam na izdvojenom vremenu. I zaista strašne vesti stigle su juče iz Moskve. Ceo svet je pratio teroristički napad. Ovog jutra o čemu pišu moskovski mediji, kako izveštavaju o svemu ovome portali, koje su poslednje informacije ovog jutra u ruskim medijima? Pa, što se tiče informacija, vi ste sve pravilno već rekli, preko 60 poginulih, bilo je 40 prva informacija. I to da vam kažem, preko 60, to još nije posljedna cifra, jer sad se bio je taj požar koji je zahvatio čitavu salu, zahvatio čak taj tržni centar i tu svakako da su, može da bude još da se nađu ljudi koji su, nažalost, poginuli. Ja bih htio da kažem da se, po posljednim podacima, da su ipak ovi teroristi izgleda, ne provjerene provacije, ali izgleda da su uspjeli da pobjegnu, ali nikuda oni neće pobjeći. Njih će naći ove naši specijalci i uništići ih. To može da bude svako siguran u to. Oni su ljudi, to su neljudi, zvijeri, ja ne znam. Pazite, dođete u koncertnu salu, gledate jedan kulturni program, a onda počne da pucaju u vama i da vas ubijaju. I sad mi, izvinjam što prekidam, gledamo ove snimke juče, sinoć je BBC radio sa svojim sagovornicima i analizu ovih zaista strašnih snimaka koji su deljeni na društvenim mrežama. Da li nešto mediji su u Rusiji zaključili samo na osnovu ovih snimaka na društvenim mrežama? Ne, sad su se uzele sve kamere, svi snimci kod ljudi koji su bili, pazite, to je ipak tržni centar, to je na koncertna sala, tamo postoji dosta kamera. Oni se uopšte nisu ustručavali da idu tim kamerama, tako da sve će se to skoro sve znati. Već je sve bilo rečeno, sve službe su, ovi naši predsjednici službama, oni su došli kod Putina, sve su to predsjednici Putina potpuno u toku svih događaja. I sada je glavno da se spasu ljudi, ovi što su ranjeni. 12 bolnica je primilo ljude. Moći odmah da kažem o efektivnim zdravstvenim službama koji su odmah odreagirali. To je bilo preko 70 kola hitne pomoći. Sad su svi nalaze u bolnicama. Ima stvarno i 9 teško povređenih. To su uglavnom ranjeni od pucanja. Ali ostali bi trebalo, mislim, da bude sve u redu. Dosta ide ovih ljudi koji daju krv. Znate, u redovima ljudi stoje. U redovima ljudi stoje da daju krv, bi pomogli ranjenima. Na ovaj moment još se požar još bukti. Još uvijek, to sad ću vas pitam, 12.900 kvadratnih metara je zahvatio požar. Da, već kažu da preko 13.000 se požar bio prebacio i na tržni centar, pa imate salu, a onda imate pored tržni centar, u jednom kompleksu je sve to. Znači, tamo bio nekoliko puta, to je na ogroman kompleks, to je najvećih u Evropi, tako da kažemo. Tako da prebacio se požar na tržni centar i sada još jedno kažu, jedan do dva sata treba da se taj požar potpuno obuzda. Kako će biti, vidit ćemo. Juče vidimo analize različitih analitičara koji kažu pa ovo je dugo planirano, nemoguće da je ovaj požar bukne ovako tek tako i taj krov mora da je već bio. Sad oni govore da ne prepričavam, ali da je već sve bilo pripremljeno da se izazove požar što većih razmera. Pa ne bi ja rekao da je to baš tako. Bili su
upozorenja. Oni su uzeli neke, bile su mjere preduzete od terorističkog napada, ali niko nije mogao da očekuje da će biti do ovoga momenta. Kažu da je pouzao na sebe i GIL, ja čisto to sumnjam. Vidite, ajde da su oni to napravili za vrijeme izbora, jeli, to je bilo prije nekoliko dana. Onda bi još mogao da shvatim doći da poremete izbore u Rusiji. Ali sad kad je sve prošlo, koji je smisao svega ovoga? Da uplaše ruski narod, to se ne može nikad napraviti, ruski narod ne mogu da će uplašiti. Ko stoji za time, to ćemo da vidimo dalje, to će se dalje pa, se raditi. Ono što je zvanično sada, mislim zvanično što prenose svi mediji, jeste da je upravo da su Islamska država preuzela odgovornost. Juče na mreži Telegraf su se oglasili. Ja. Imali sumnji u to? Ja mislim da, oni su to uzeli, ali ja ću da vam kažem da ja lično čisto sumnjam u to. Prvo, oni nisu više u toj poziciji kao što su ranije bili, a drugo, smisao koji, ja kažem, koji je smisao da se sve to radi? Jednostavno, radi ubijanja. Ne vidim tu nikakvog smisla u današnjoj situaciji. Ajde da su oni to napravili, ja kažem, ili da su napravili to u 21. kada je bio fudbal Rusije, Srbije, pa da tu nešto poremete možda. Ne znam, ali nema smisla da su to oni napravili. Ja čisto sumnjam u to. Ono što se juče takođe, o čemu se govorilo, jeste i da je američka ambasada pre 2-3 nedelje upozorila svoje državljane na upravo moguće terorističke napade u Moskvi, za što kažu da se vlast u Rusiji oglušila, da je komentarisala kako nema ništa od toga, te navode kad se tek pojavili zapravo upozorenje. Ne, ja sam rekao već da je bila ta informacija. Da. I po, mislim, ljudima koji su išli u taj Krokus City prije nekoliko dana, bile su preduzete neke mjere. Oni su dosta zatvarali sala, koji ne bi bile otvorene, bila je bezbednost malo pojačana, ali ne u toj, dosta u toj, dosta u toj stepeni kao što sad mi vidimo, to su naoružani ljudi ušli. Znači da su oni imali, oni su došli, oni su šetali tamo sigurno bez oružja. Ali im je sigurno neki auto došao sa oružjem gdje su oni njega uzeli i onda su krenuli ubijanje. Oni su prvo službu bezbednosti ubili koja nije bila naoružana i dalje su krenuli da ubiju druge. Tako da nije baš bilo potpuno da se ništa nije radilo, ali ne toliko koliko su trebali da to napravi. Da, očigledno, ne toliko. Kako Rusi, Moskovljani, komentarišu, da li je zavladao još veći strah u Moskvi? Kakva je situacija ovog jutra? Šta kažu i vaše kolege, komšije? Vidite li i vi, ukoliko ste jutro izlazili, povećane mere bezbednosti upravo u Moskvi? Da, svakako su mere povećane, ali nema straha, pazite. Treba shvatiti šta je to strah. Strah da današnje Rusa, da se ruski narod da se uplaši, ne može. I svakako da je žalost velika da u čitavoj Rusiji, evo, pokazuju da svi gradovi tamo nose svijeće i tako dalje. To sve jeste, svi žale za time, ali i kažem, vrlo davalaca krvi ima dosta, svi su pošli u te punkte gdje se daju krv da daju krv za ovo. Ali tako da vam kažem da je nemirna situacija, da se narod uplašio, to sigurno nije. Vidjet ćemo šta će biti dalje. Ali još bih htio da promenim jednu stvar. Ako se ovakve stvari dešavaju, to još više izaziva u ruskom narodu revolt. Ja znam kod svojih prijatelja i sve. Taj revolt je sad još jači. Ko je to napravio? On je samo napravio to, nije dobio rezultat koji je htio, a imeno drugi rezultat će biti. To će biti još veći revolt ruskog naroda. Da li je u potpunosti isključena Ukrajina iz ovog terorističkog napada? Juče smo bili u prilici da pročitamo i teške reči ruskih zvaničnika koji kažu ukoliko se dokaže da je Ukrajina uključena u ovaj teroristički napad, da će na zvaničnike Ukrajine gledati kao na nalogodavce. Pa vidite, neki rukovodioci Ukrajine, ne bih sad htio da kažem po prezimenima, su se radovali ovome, znate. To je kao dokaz. Mogu i oni da stoje za time. Nema sad dokaza,
ali ako se stvarno to pokaže, onda će to biti jedna velika, velika, da kažemo, akcija koja će biti napravljena da se osveti za ovaj teroristički napad. Jer on ne može ostati, da se ne, ljudi će se naći, svačate, ljudi će se naći, jer ovaj predsjednik Putin, on uvijek je nalazio ljude, tako ja kažem, i on je to rekao, od njega ponavljam, i ako bude sjedio u WC-u, on će biti uništen. Tako da mislim... Ali ono što su navodi ovog jutra u ruskim medijima jeste da jedan od napadača uhapšen, ostali, kako vi kažete, navodno su u bekstvu. A ne zna se još ni koliko je bilo, je bilo 3, 4, 5 ljudi, to su sad treba da se ustanovi, a jedan, to još nije provjerena informacija, da je jedan uhapšen, još nije provjerena informacija, tako da vidit ćemo, ja kažem još jedan, dosta je sad neizvjesnoga, jer su ipak, to je sve bilo bukvalno u 8 sati po moskovskom vremenu, juče, uveče, i dosta toga sad se istražuje. Tako i šta, ali sve su aerodromi su uzeti pod kontrolu, mislim, bezbjednostna situacija na aerodromu je sad povećana, jako je povećana svuđe, a pogotovo u moskovskim aerodromima, i ako oni hoće da pobjegne, ne znam gdje bi oni mogli da bježe uopšte. Teško će to biti. Još samo kratko, juče je ovo prekid programa mnogih svetskih televizija, informativni programi, svi su bili posvećeni, upravo i pratili su iz minuta u minut teroristički napad u Moskvi. Ono što na društvenoj mreži X, na ruskim stranicama na društvenoj mreži X možemo da pročitamo i sinoć i jutros, jeste da ruska državna televizija u trenutku dok se dešavao teroristički napad nije izveštavala svoje gledaoce. Ne, nije baš tako. Da su kasnije izveštavali, u trenutku kada je počelo, kada su svi prekidali program, išao je neki kulturno-umetnički program, show program. Vidite, ja bih htio da kažem da ima nekoliko ruskih televizija. Imate prvi i drugi kanal koji je neđe zbukano za 15-20 minuta krenuo da izveštava o tome. A imate kanal Rusije 24 koji je odmah izveštavao. Direktno je poslije izveštavao sve te događaje. Tako da ne bih ja rekao da su oni nešto tu zakasnili. Bilo je, prosto shvatite, ima sve svoje, ono, tako kažemo, informacije kako dolaze i tako dalje, ali hoću da kažem da tu nemate nikada da sumnjate da se informacija daje potpuna, direktno se daje informacija. Ako vam se ne sviđa, imate internet, razni telegram kanali koji su odmah to isto davali. Tako da mislim, što se tiče informacije, ovdje tu ništa gore, ako ne i bolje, nego u kolektivnom zapadu koji vi hoćete da prevedete kao primjer. A plašite li se odmazde koja može da usledi nakon ovoga? Odmazda od koga, nisam shvatio. Pa odgovor sada Rusije na teroristički napad. To će svakako biti, zavisi od toga ko stoji za time. Ja kažem, to će biti. Vidjet ćemo, ne može se sad još ovako rano utvrđivati ko stoji za time. Ali ako za time stoji određene strukture, ili ne daj Bože, ja kažem, ne da je vrže, zato što će to biti teška odmazda država neka. To će biti teška odmazda i to na što se pašimo. Pa treba završiti to, treba to praviti. Treba to napraviti. Kako kažu, oko za oko. Šta ćemo sad? To je tako. Da, znači, što negde me dovodi do zaključka da na osnovu onoga što smo čitali sinoć i na osnovu toga što Islamska država je preuzela odgovornost za organizovanje ovog terorističkog napada, još uvek nisu uvereni mediji u Rusiji u to da je zaista Islamska država, pa samim tim nije. Ne, nisu uvereni, nisu, ja vam kažem. I ja lično nisam uveren, i oni mediji govore isto to, da za time teško da stoji Islamska država. I samo da kažemo da je i BBC juče negde podsjetio da se dešavalo da Islamska država preuzme odgovornost za napade koje nisu organizovali i izvršili. Doktore Boljeviću, hvala vam najlepše na izboru. Recite. Da. Samo sam htio da kažem, ako je već neko organizirao to, to je bilo organizirano i s time da Islamska država preuzme na sebe tu odgovornost. To je 100% to vam tvrdim. Doktore, hvala vam na izdvojenom vremenu ovog jutra za naš program. Profesor dr. Sergej Boljević javio nam se ovog jutra uživo iz Moskve. Hvala još jednom.